Halo. Ljubi brat. Ljubi brat. Aleks iz Jagodine. Besni game logger. Ili si još to rile ušao u ove... Za rile zabilo u parove? Nisam, brate. Evo, pogledaj, ludilo. Hoću, brate. Ajde. Imam, brate, dva kratka. Ajde. Kaži ti meni kako se zove pivo koje pravi haos. Pivo koje pravi haos? Da. Pa rekao sam. Nije. Rekao si mi, kaži ti meni, ja ti rekao. A to, havarija, brate, havarija. A da, može i tako, daj neki drugi. Znaš, brate, kad izlazi lik iz ordinacije u bolnici i sreće druga koji je mucavac i pita ga ovaj mucavac, šta ti je bilo? Kaže, ma ništa, brate, imam zapaljenje prostate. Au, šta ti je to? Šta mu kaže ovaj drugi? Boli me, ne znam. Nije, pa brate, kako ti pričaš, tako ja pišem. Pa dobar, nije loše. A znaš kad pitali Cigo koliko je 16 puta 9? Dobro, ne znam. Kaže, Cigo, koliko je 16 puta 9? 32. Pa to nije tačno, ali ekspresno. Ali je brzo, ali ekspresno u razveru, nema. Ljubi brat, pozdrav za Jagodinu.